Ovogodišnja letnja školica Kancelarije za mlade okupila je tokom jula i početkom avgusta veliki broj mladih na jednom mestu. Besplatne i zanimljive omogućile su šabačkim mališanima da provedu zanimljivo leto i nauče nešto novo. Dok su neke završene, druge tek treba da krenu, a od juče na programu je radionica Hokus Pokus Abakus, koja za cilj ima posticanje memorije, pažnje i koncentracije kroz igru i zabavu. Ja sam došao ovde jer nisam dovoljno slušao na časovima. I onda sam došao ovde i shvatio da treba da slušam i počeo da slušam na časovima. Je li ti ovde zanimljivo? Jeste. I to je veoma zanimljivo. Želela sam da naučim da računam nove računaljke i ne znam, zanimljivo mi je i prosto zbog toga sam i došla. Meni je ovde super, ja sam došao ovde da naučim nešto novo, da upoznam nove drugare. Bilo mi je najlepše kada smo bili na Bontonu i bilo mi je baš lepo kada sam krenula na školicu glume. Došla sam ovde da bi naučila da računam na ove divne računaljke, iako još ne znam šta su baš svi ovi brojevi. Kako opostaći da mozak brže, bolje i jače radi, mališani će moći da savladaju u toku 5 radionica mentalne aritmetike Abakus. Namenjena je preškolcima od 5 i 6 godina, kao i deci školskog uzrasta od 1. do 4. razreda. Cilj svih ovih radionica je u stvari podsticanje memorije, koncentracije i pamćenje, čime inače se naša škola i bavi, sprovodi taj program. Ali pošto nam je poznato da naravno svoj deci sada dosta manjka upravo ta pažnja, memorija, koncentracija, mi ćemo pokušati da na jedan zanimljiv način dosegnemo do njih i da bar pokušamo da im pokažemo na koji način oni mogu poboljšati tu svoju pažnju i memoriju. Znači, bit će tu razne igre, kreativne, logičko-matematički zadaci i pokušat ćemo da im na zanimljiv način sve to prikažemo, jer deca u stvari najbolje uče kroz igru. Od ove nedelje startovala je i škola saobraćaja. Inače, letnje školice organizovane su i van prostorija Kancelarije za mlade, pa se tako u sportskom centru Refleks održava radionica Zdravi i fit klinci, a u Majuru školice engleskog jezika i odbojke. Nova na programu je eko radionica koja kreće u četvrtak od 16 sati.